pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Ja sam Stajan MC, a vi gledate moj novi video. Ovo je malo ozbiljniji video, nije više hype ili tako nešto. Kao što vidite po naslovu, policija je došla i smarala me zbog toga što sam snimao. Ideja koju sam ja hteo da snimam je bila: istražujem ukleto ovo gradilište. Znate, gradilište gde se grade kuće, hoteli i tako to. Našao sam jedno gradilište, uveče smo otišli pre jedno 2-3 sata. Teo sam da snimam sa moje dva druga kako istražujem ukleto gradilište. Sad, da ne bi pomislili da je nešto fake, neću ništa katovati, video će biti sirov. Znači kao da snimam podcast, znači slušajte ovako. Mi smo otišli na to gradilište i to. Ja sam rekao, dobio sam jednu sjajnu ideju, to sam rekao drugovima, dobio sam sjajnu ideju, ako želite možemo da odemo da snimimo video, istražujemo ukleto gradilište. Oni su rekli, pa što da ne, može. To je bilo neko ogromno gradilište, gradila se neka velika zgrada, ne znam nešto. Mi uđemo na to gradilište, baš je bilo veliko, ali bilo je možda 5 ljudi, a njih smo kasnije tek skontrali, dobro, doći ćemo do toga. Ja sam bio sa mojim drugarima na street workoutu i ja vidim gradilište i ja razmišljam šta bi mogao da snimim i padne meni to na pamet i rekao ajde brate što da ne odemo i eto, mi krenemo da snimamo, mi ulazimo na gradilište i mi snimimo taj video, sve u fullu snimimo i kad smo krenuli da izlazimo, kao sa tog gradilišta, ima neke, znate ono kao metalne, kako se to zove, neka metalna ograda, nije baš ograda, ali mislim da znate, stavit ću vam sliku na ekranu ako budem uspio da izeditujem, ne znam, možda me bude mrzelo. I uglavnom, što ste da kažem, mi krenuli da izlazimo i to, i sad, taj čovek bio je, ja se usro, živ se usro, mi prilazimo tim ljudima, htjeli smo da izađemo, a ti ljudi su stojali pred izlazom, mislim ulazom kako god, izlaz ulaz, a bio je, mi smo ušli kroz neki veliki ulaz, bilo je tamo, pošto je bilo pored ceste pa da bi kamioni lakše prolazili, bio je baš neki ozbiljan, i to ljudi moji, mi prilazimo, kad smo snimili sve, mi da izađemo, malo Snapchat notifikacija, mi da izađemo i kako se zove, mi da izađemo i tamo stoji neki stariji čovjek, ne znam, možda ima 50-60 godina i još neka dvojica, a ta dvojica su nešto mlađi od njega dosta, taj stariji je, ja mislim, bio gazda, ta dvojica su imali oko 30 godina, ja sam bio sa moja dva druga, ja ću sada 7. razred, imam 13 godina, još jedan moj drug koji ima 13 i još jedan naš drug, on je 8. razred, on ima sada 14 godina. I sad, šta je bilo? Mi izlazimo i taj čovek nam staje na put. On kaže, kako vi smete da ulazite ovde, ko je vama dao odobrenje? I sada taj moj najmlađi drug, dva Stefana i ja, kako da vam, Stefan 1 i Stefan 2. Stefan 1 je najniži, on ide sa mnom u razred, a taj Stefan 2 ne ide sa mnom u razred. Stefan 1 kaže, ja se stvarno izvinjavam gospodine, mi smo samo hteli da prođemo tu, znači on nije hteo da kaže da mi snimamo video, on je hteo da kaže da mi samo prolazimo tu, čisto onako, i kaže taj stariji čovek, ko je vama dao odobrenje, kako vi smete da prolazite ovde, ovde je privatan posed, i mi kažemo, mislim taj moj drug, on je plačepička, on tamo, ne znam ja, čmario se tom čuvaru i on kaže, nama je stvarno žao gospodine, nemojte ništa loše. Taj čovek je onda pitao tog Stefana 1, gde živiš, daj mi ulicu. On je ćutao. Gde živiš, daj mi ulicu. Onda je počeo da se dere. On je i dalje ćutao. Ponovo je pitao, daj mi ulicu, adresu, gde živiš. Onda moj drug, taj Stefan 1 je rekao, za šta će vam moja adresa? I počeo je da plače. A ja skoro nisam počeo da se smijem, skoro da se smijem, brate. Ali nisam napomenuo, taj stariji čovek, kad smo mi dolazili, držao je neku metalnu šipku, ja vam se kunem, nije fake, ja vam najozbiljnije govorim, držao je neku metalnu šipku, on ovako drži kao iza. I mi kad smo bili prišli, to nisam isto rekao, on drži to, na primjer, sad ću da vam demonstriram, ne pitajte šta je ovo, on kaže, stanite tu da stanite, ali pokazivo je ispred njega jedno 2 koraka ispred njega, tu da stanite. I tako je pokazivao sa tom metalnom spravom, šta god da je neka šipka.
I on kaže tu da stanete i dobro, gde sam stao, da. On je krenuo da plače i taj je počeo da se dere, šta plačeš, odgovori mi. Onda je Stefana 2 pitao, a jeli, a gde ti živiš? On je rekao, šta će, a on se malo kurči, pošto je malo stariji, on ima 14 godina, ali ne znam čemu kurčim, ja sam bio skroz normalan. On kaže, šta će vama moja adresa? I to, kontate. Tako da, on se malo kurčio tu i što se desilo, veše, da. On se tu malo kurčio i on kaže, čekaj šta je rekao čuvar, ne sjećam se tačno, ali uglavnom tu su se nešto raspravljali i onda je mene pitao, ja sam rekao, mislim rekao sam adresu, on je pitao, a jeli ti treći, odakle si ti, mene je zadnjeg pitao, ja sam rekao svoju adresu, što ste da kažem, da ja sam rekao svoju adresu i ja sam odmah rekao, bez mucanja, posle sekundje sam rekao, ali nisam rekao tačnu adresu, ja sam samo rekao, na primjer, ja živim u Novom Sadu i na primjer da kažete Novi Sad, Detelinaro, to je jedan kvart u Novom Sadu, ja sam isto tako rekao, samo neću da odam moj kvart i on je rekao, dobro u redu, mislim, ja sam bio pristojan, nisam teo da se derem, mislim da se kurčem kao Stefan 2 i to, on je rekao, hoćete sada da zovem policiju i Stefan 1 i ja rekao, mislim, nisam ništa rekao, mi smo ćutali i Stefan 2, on kaže, i šta ćete onda, ne može nas policija da privede, em smo maloletni, deca smo, a još nismo ništa narušili, mislim, jesmo mi ušli na njihov tuđi posjed, na primjer, vi da živite sada u kući i da, ne znam, neko dete samo uđe kroz vašu kapiju i uđe u vaše dvorište, to bi bilo tako otprilike. I da se vi derete, na primjer, na njega, to jeste zločin, na primjer, mislim, ne bi niko bio srećan od vas da vam neko uđe, na primjer, u stan i kuca vam na vrate i samo uđe, kontate. Ali, brate, ovo je, mislim, jeste privatan posjed, ali skroz je otvoreno, može da uđe kogod hoće. Mislim, jebi ga, ja sam uzimao to za kontent, ali nema veze. I on kaže, hoćete sada da zovem policiju, Stefan 2 rekao, mislim sad sam vam rekao i on kaže, hoćeš sada da te udarim. Pošto ima neko veliko, bilo je rđav neki metalni štal, ogroman, i Stefan meni kaže, ne meni nego tom čuvaru, ajde udari me. I čuvar je rekao, hoćeš da vidiš, i Stefan je rekao da, a taj Stefan zna da se bije, možda bi ga i prebili, ali mislim da nisam napomenuo, tamo 3 kera, ne znam koji su bili neki crni, opasni kerovi, 3 neka kera, ozbiljna, ja se usro donekle. Ali svom srećom, nije zvao, mislim, ima veze sa policijom, kasnije ćete da čujete. Nije zvao policiju i sve to, on je rekao, nemojte više ikada da sam vas video, nemojte da ste prošli ovde, više nikada, imate zabranjen ulaz ovde. Mi smo rekli, ok, važi, i meni sve bilo ok, i mi tu prolazimo, i pošto je tu bilo zemljano, onako, imaš kamenje, pesak i tako to, bilo je neko kamenje tu, i Stefan 2, on uzme kamenje i gađa u ogradu, a ograda metalna i sve to odjekuje, i taj čovjek je izašao na ulicu, gleda u nas, mislim, nema on snage, ima 60 godina, ne može da potrči za nama, mi smo krenuli svom brzinom da trčimo, ali pobegli smo 150 metara, nismo mi mnogo dalje otišli, mi smo otišli ponovo na street workout nazad, na šipke i to, i kako se zove, mi smo tad blejali, i pošto ja živim malo dalje od grada, treba da idemo autobusom do kuće. I mi čekamo bus, oni mene ispraćaju kući, i kako se zove, imate onaj kao plakat, imate da sednete na stanici, imate kao plakat, koji broj autobus dolazi u koje vreme. I sada neko je odvalio, to je jedan deo i visi. I Stefan 1 i Stefan 2, Stefan 2 drži ovako, taj plakat, i Stefan 1 ovako uzima i udara. I onda, sledeće šta se desilo, dolazi policija. Mislim, nije niko pozvao, mislim, nadam se, niko nije pozvao policiju. I znate onako što bus ima kao parking mesto gde da stane. I policija tu stane i počne da se dere, otvara prozor. Šta radite to, momci? A ja sedao, ja nisam ništa radio, ja blejao u fon, gledao.
I oni su to nešto pričali ništa, mi smo samo htjeli da vratimo ovo, da probamo da zalepimo. Oni udaraju, brate, šta da zalepiš, ne kontam. I ljudi moji, što ste da kažem, da. I onda, ko se sjeća, ja sam imao tuču pre jedno mesec, možda malo jače od mesec dana. Imao sam tuču sa jednim likom, 2006. godište. I koja je sreća bila, vozač tog policijskog automobila je bio policajac koji je vršio slučaj taj za mene. I on rekao, jo, pa jesi ti onaj mali koga je bio pretukao onaj Dušan. I ja rekao, ja, da, to ste vi. I tu smo nešto pričali, uglavnom, raspričali se, on teo, hoćeš da te povezem kao do kuće, to meni policajac rekao, ja rekao, ma neka hvala, ići ću ja autobusom, lomao, ja se usro da uđem u policijski auto. I uglavnom to je to što sam teo da vam kažem, uglavnom to za gradilište, ljudi moji. Znači, mislim, napišite u komentarima šta mislite, ko je bio kriv. Naprimjer, vidite ovako, mi smo ušli na privatan posjed. To jeste krivično delo. Vi ne smete da uđete u privatni posjed. To je naprimjer da se vama neko uđe u dvorište kuće. Kako bi vi odreagovali? Ali, taj čovjek je teo nas da udari sa metalnom šipkom. Tako da, mi bi, da je on nas udario, em bi dobili odštetu, a još bi on otišao u zatvor. Znači, veća je krivica da je on nas udario, pošto em je punoletan, ima 60 godina, a mi smo maloletni, niko nema ni ličnu kartu, svi smo mlađi od 15 godina. I da je on nas udario i da imamo neku masnicu, on bi otišao u policiju i njega bi kaznili. Bez razloga što smo mi napravili prvi delo i tako to. Eto, ja zanemao. Presušio sam, bacite like i subscribe. Ovo je bio jedan ozbiljniji video, tako da čujemo se u nekom normalnijem videu. Ćao ljudi moji.